Pa svi, sve Novaka navijamo za Partizan, tako da. Jer ja sam ne uključujem malo. Mama, kako si ti došla na ideju da navijaš samo za Zvezdu, a svi su oko tebe Partizanovci? Pa tako što smo jedan dan bili na moru. I ja sam razmišljao da promenim klub. I eto, desilo se da sam ipak promenio. Zašto si te razmišljao da promeniš klub? Pa ne znam, bilo mi dosad da moram promenjavanjem za Partizan. Kako je rekao, misli da je Zvezda igrao revanš s nekim... Sa Salzburgom. Salzburgom, da, jeste. I on je samo rekao, bio je u fazonu, da li bi se ja ljutio? Zašto bi se ljutio i šta da radio? I ovako su naši bliski prijatelji i kumovi su često su čeprkali po toj temi i pokušavali da nacu nekog od njih trojice i eto, čovjek je ustao i tu i kaže, ja ipak mislim da ja navijam za Zvezdu, ako misliš, onda navijaj šta ti kažem. Tako da, ako ništa bude interesantnije svaka utakmica. Znaju, tu nema teranja da navijam za Partizan. Kad je Liga Evrope, ja lagano navijam za Partizan i kad je derbija da navija svako za svoj klub. Da, kad je prešao da navija za Zvezdu, to je mislim bio prvi poraz, dok je on navijao za njih od strane Partizana. Mislim da nije. Jeste, tad ste izgubili kup. Da, i tad je baš preplakao tu utakmicu. Nismo tako prvi put izgubili. Kup ste izgubili, pa ne druge utakmice. I to jedino ko prati fudbal, prati baš ono nas trojice, to je on. I bio mi se to jako tehnično čudan trenutak, onako navijali smo svi, svi u porodici navijaju za Partizana. A jedino je on kao izabrao. Mislim da su tu ipak umove bili u najvećem čudu što je on prešao da navija. Da je to njima bilo čudno. Sad, mislim, nije bilo sve jedno, tako da... Naravno, mislim, što se toga tiče solidarnost je na nivou i dalje. Nema svađanja, nema tuče, ali opet... Aca informacija u porodici je... Glavno. Da nas ovde on prati većinu sportova, ali onako... Najviše futbol. Futbolski je fan, onako već jedno 3-4 godine on... Utakmice Lige šampiona, klubove, igrače, domaće prvenstvo. Domaće baš sad i ne pratim, ali Ligu šampiona da. To je, znači, sve što se emituje na arenama i na sportskim kanalima. Je neverovatno koliko on podatak ima u svojoj glavi. I tipa, ne znam, vraća stalno utakmice. I Marko je pusti gleda utakmicu i on kaže, sad će biti situacija i opiše komplet situaciju. Ko daje pas, odakle ide duga lopta, ko vraća povratno, ko daje gol. Nas dvoje smo ovako stali, mi gledamo, ne možemo, verujemo da on to sve zapamtio. Imena igrača, ne znam, trenera, tako nekih. Ima. Statističari, pravi što se toga tiče. Baš voli, tačno voli i prati se svaki potez. Moje je samo da spremim kokice, i da napravim atmosferu baš ako bi se zahuhtalo jako, da malo to smirim. Ali ne dešava se. Za sad. Pa za sad. Ja se nadam se neće ni dešavati. Nas dvojice smo predložili da bude cijela soba crno-bijelo, naravno. Ali aj sad malo da ne bude baš, da ne budemo korektni, da ispadnemo ok, dozvolili smo da bude i ova crno-bijela, a ona crno-bijela. Sve što ne požele, što njihovu kreaciju može da pomogne i da rasprine, tu smo. E sad, neko je konkretno, Marko je bio iz ovo kao, super, sad ćemo da krećemo. Kažem, da li si normalan, januar, mesec, nemam krećenje, ko kreće zim. Mi smo potrošili jedno 4 dana. Samo sobu dok smo ovo. Samo ovu sobu. Krećena je cijela kuća, ali ova soba, za neki dan okrećena je cijela kuća, ali... Ovo smo mogli bolje da pogodimo pa onda dok smo ovo. E sad moramo, pošto igraju sva trojica, za FK napredak, onaj zid mora biti plavo, beli s grbom, FK napredka. Poslali smo pa čekamo da nam jave da su napravili grb, da tamo prepolovimo jedna plava i jedna vela, pošto su to boje od lokalnog kluba. A gospodin je već... Išao par puta na derbi. Dva puta. Njega je kum Mladen. Bačio je već vodio na derbi. Dva puta išao na derbi. Malo zbog tih navijačkih strasti, ja nisam baš bio pristalica da idemo. Imamo člansku kartu, sve uredno. Da, da ćemo definitivno morati nekako porodično, pa ćemo onda videti da li svi na jednu stranu ili ćemo se podeliti odmah. I sad, znači kad gledate, jer ima malo to koškanje među vama, naravno. A malo, stoji malo da. Ali fair, stvarno bude fair. Šta mogu, šta mu najčešće kažete? Pa da ću izgubiti, mislim, standardno gube i reko izgubit ćete i tako celu utakmicu. Ali ne, ja sam imao nade u ovu posljednu utakmicu kad igrali s Olimpijakosom da će pobediti, ali
ali eto, napraviš 90 i neku minutu taj penal. Navijamo za, ne, navijamo za klub iz Srbije. Pa, nebitno da li je Zvezda, Partizan, ali onda se navija za naš klub. I u Ligi Evrope kad igrao Čukarička, ja sam isto navio, bitno da je naš klub. Da. Mi smo svi ceo život u sportu, tako da negde smo... Volimo sport. Naučili da, da je to onako sportski fair play i da, da pokušamo da napravimo taj tolerantni moment, da tako kažem, da, da negde svi nađemo zajedničko rešenje i time se vodimo.